Ćao društvo. Evo ga, ovih dana sam malo sastavljao motor, nisam snimao, stavljao sam plastike, plastike ko plastike, samo ih montirate, stavite par šarafa i to je otprilike to, to svi znaju, to ne treba da se snima. Uglavnom, motor pali, u početku je dimio jer sam ja to dobro nauljio, nisam ja to žalio, ne. E sad, malo manje dimi, za svaki slučaj sam sipno, možda 1% ulja u rezervar direktno, ali pumpa radi. Sad, da li radi dovoljno, ne, vreme ću pokazati. Danas sam ga malo provozao, nisam siguran da mi radi cauka. E sad, čini mi se da ne radi, ali nema veze, to ćemo rešiti, bit će tu jedna provera, to ćemo snimiti, kako rešiti. Meni je problem što čini mi se da ne dolazi napon do samog automata, tako da to ćemo rešavati. Automat je ispravan. Danas sam rešio da vam pokažem kako pali, kako radi, samo ukratko, bez vožnje. Danas sam probao malo da vozim, do 5000 obrtaja sam ga vozio, ide 45. Znači, može još malo, ali ne bih još radio jedno pola sata na parkingu pre toga, a trebalo bi malo duže razraditi. Šta da vam kažem, ja skoro pa zadovoljan. Ne prima gas kao Benelli, ali funkcioniš. Malo je lenji i sve to, ali to je zbog takvog cilindra, kojeg ćemo naravno da menjamo uskoro. Ali nema veze, prvo ćemo još malo istestirati s ovim. E, da vidimo šta danas imamo da radimo. Jedan specifičan problem, ali jako lako rešiv ako znate kako. E, sad ću vam pokazati. Pogledajte ovo. Rupa gde treba da montiram retrovizor. Evo ovako. Retrovizor. Ali, na ovoj, pogledajte. Prolizo. Klinac je zavrto, ko zna kakve šarafe i jednostavno na ovo je otišao. Kako rešiti ovo? Mnogi od vas bi rekli, najbolje je probušiti pa malo veći navoj, deblji šaraf, ali onda je drugi problem. Drugi problem što taj deblji šaraf ima i veću glavu i onda ne može da uđe ovde unutra. E sad kako to rešiti? Probušit ćemo veću rupu, ali u rupu ćemo uglaviti ovu nitnu. Pogledajte. I ona unutra ima navoj i vidit ćete kako to posle funkcioniš. Evo ovako, ovo je debljine 11 mm, pa ćemo uzeti i burgiju od 11 mm. Evo je. I prosvirati rupu. I sada ovu nitnu nabijemo unutra. Sada, već ona drži odlično, ali da bi nitna čvrsto držala, vidite kako izgleda, ona se stisne i ovaj deo se još spljošti i raširi. E sad, kako to spljoštiti? Pogledajte, stavimo šaraf sa maticom, zavrnemo prvo ovaj imbus, možemo i do kraja koliko ide i držeći ovde imbus zatežemo ovu maticu dole i ta nitna će tu na predviđenom mestu da se spljošti i blokira unutra i pogledajte kad odvrnemo ono je čvrsto i nema šanse više izvući napolje. Sada stavljamo
stavimo retrovizor, šaraf i normalno samo uvrnemo na ovoj. Stegnemo i to je to. Tako isto možemo i sa druge strane, ali pošto je ovdje na ovo ispravan, ne moramo, jednostavno samo uvrnemo šaraf i to je to. Ako slučajno prokliže, ima tih nitni pa ćemo staviti tamo. Eto ga, društvo, vidite kako smo napravili lako retrovizore, sastavio sam motor, sad predstoje testiranja, pa vidit ćemo ovih dana, nisam baš siguran kad će sljedeći video, ali do sljedećeg videa, veliki pozdrav!